I pozivamo nas ponovo u novoj epizodi. Ljudi, danas igram Minecraft. I eto, kao što vidite, igram Minecraft. Preživljavanje, znači novi svet. Novi. Onaj stari sam slučajno nekako izbrisao, ne znam kako. Ali izbrisao sam ga, tako da sad idemo. Ne znam zašto neće da skače. Da. Što je bilo? Samo malina. Da, ako čujete to šuštanje, to je nešto glupo. Što bi trebalo da pomenem sada, ne daje. Niko ne daje. Samo šušti. Sve to dobro. Craft table. Da, izvinite, ljudi, pošto concentration su u igru. Znači, toliko mnogo neće baš reći. Znači, samo sam počela na tebe pričam, znači, samo znači. Koga? Ovo. Tamo malo hrane, jabuke, svašta nešto. Sad dok je dan ćemo skupljati drva, a dok je noć ćemo da budemo dole. Mislim, da napravimo rupu. I da izvinete ako se samo prekine klip, jer me nešto zeza telefon, a još nisam saznao kako da koristim. Nema mikrofon još da bi ovo, kako se zove, da bi uključio preko kompa, pa ću da nastavim oko dok ne dobijem mikrofon. Mislim, ili na slušalice, ali na slušalice ću još malo da kupim. Da, ako vam se svidjelo ona prošla epizoda Counter-Strike, udarite like i na ovoj epizodi. Mada na prošlu nisam rekao. Zato što mi se, kao što sam rekao, zebala me telefon nešto. Sam se gasi, ne znam zašto. Ma dobro, to će se popraviti u roku nekako dana. Ne znam što da pričam. Da, možda ste primetili da više nisam lud kao pre, da kažem tako. Da se grupiram i to. Prvo sam mislila da bude ono kanal smešan, da se grupiram i to, a posle sam shvatio da budem šta jesam. Da.
nešto. I idem da pokupim ođu i da se ukopam u zemlju. Ako to tako može uopšte da se kaže. Pa da iskopam na uput. Da. Ne znam zašto neki ljudi uzmu kramp, pa sa kramp drveni kad počnu kao ja, evo sad, uzmu i zemlju isto ruše sa kramp. A posle puče kramp brzo. Ja ne radim to. Brzo zato što on je. Možda se ovdje, ovo će bude neka rupica, da kažem. Kako se mišljamo? 1, 2, 3. 3. Evo ga i ugled. To ću kasnije iskopam sa kamenim krampom, samo da mi pukne ovaj. Izvinite što ovo čutim, rekao sam. Ja mogu da se koncentrišam na stavljao. Ne znam što je šta da pričam. Vi kako te? Kako te? Da, vi kako te? Kako te? Taman. Taman. Pa samo da mi dao još vodu u dok. Ne, ono ugli. Nisam vidio. Čući što je ovako. Kako ovo radi? Skoro stek kamena sam uzeo. Da, ovo će biti neki serijal koji će da se više fokusiramo na achievementa nego na ovo što radimo. Da. Sad iskopam. Jer bukvalno ništa ne vidim. I već jedan level. Level up. Level up. A, ništa ne vidim. Eto. Da se vidi nešto. Da vidite jedan moj drugar kopuje neki tunel da ništa, ali bukvalno ništa nije nalazio. Osim uglja i tako nešto malo irona. I onda dođemo mi u školu kaže ovo, ja po školu, i kad sam bio tamo kod njega, to u selo jedan moj drug, kad sam bio tamo kod njega on kaže ape, ja sam više našao uglja nego kamena. Ja
Kako to moguće, on kaže. Ma šalim se, mogu sam naš ubiti. Okej. Mada sam se ja šalio. Up. Up. Ne mogu da tamo. Evo tu jedna. To je lako da staje. E sad. Stavio sam sad. Ti furnace. Gdje? Još nisam gledao na hranu. Ej. Imam još jednu bakteriju. Zašto uvijek još? Ja neki osjećaj da će baš sad da se ugasi snimanje. Ma da, rekao sam ako se ugasi, izvinite zbog toga, telefon mi je nešto tjeban. Ovo, i sad sam još rekao, da. Lajkujte ovaj video, subscribeujte i do tada poz. Ali ne sada, na kraju klipa kad se sam isključi. A možda ga je isključi. Kopajte blok. A gotovo i jeste. Da šta tu? Ništa radi. Ajde da vidimo nešto. Ok, mač. Mogu bi mač napraviti. Ili ovo nemo šacu. Ajde da ispočemo izlično. Ok. Šta još? Pa ništa. Ajmo mač da napravim. Moći.